Uvek kako srce kaže, put je koji je kroz život birala i dalje bira Darija Kisić. Prepreka je bilo na pretek. Detinjstvo je prekinuo rat, bila je odvojena od oca i majke pune 2 godine. Kasnije su je sačekali novi izazovi. Ostala je sama sa ćerkom na koju je danas ponosna. Uspela je da postane dobar lekar, profesor, ministar. Uz fotografije iz albuma koji nam je pokazala, Darija nam je otvorila dušu i po prvi put pričala o nekim porodičnim i privatnim tajnama. Sigurno da jeste, da je sve mnogo lakše u dvoje, to je i suština porodice, međusobnog pomaganja, neke dopune. Svako ima svoju ulogu, ali nije da se i ne može sam. Sad opet dolazimo do one da je potrebna dobra organizacija i onda nije uvek lako. Nije uvek lako, ali je mnogo više lepih trenutaka. Pogotovo kad imate prijatelje, kad imate roditelje, kad imate brata, sestru, onda svi delujemo kao jedan veliki tim. Pa da, jeste. Naše ministarstvo za brigu o porodici i demografiju se bavi najlepšim mogućim pitanjem. Nažalost, naša zemlja se kao i mnoge druge zemlje, pogotovo razvijene zemlje sveta, se suočila sa problemom depopulacije, sa činjenicom da nas je sve manje. Recimo, u vrijeme kada sam se ja rodila, znači pre nešto malo manje od 50 godina, prosječan uzrast majke prilikom rađenja prvog deteta je bio 23 godine, a sada je on oko 30 godina. Znači, za manje od 50 godina se taj uzrast pomerio za čak 7 godina. I onda, ukoliko tek u 30. godini se po prvi put žena ostvari kao majka, onda je manje vremena da se i naredni put također ostvaruje kao majka. Pa koji smo mi ikad savjet poslušali kada smo dobili u tim godinama? Pa mladost sama po sebi je prelepa, poletna, prepuna energija i puna neiskustva, neznanja. U tome valjda i jeste čar. I ja sad u stvari ne znam koji bi savjet mogla da dam i da li postoji neki, osim naravno da bilo kakvi poroka se treba kloniti, to je ono što je osnova, truditi se voditi, propagirati neke zdrave stilove života, ali to generalno druge smernice, ja sam ubeđena da to treba svako da ide svojim putem. Znate šta, mi smo slušali različite savjete, slušamo i dan danas. Ali nekako uvek mislimo da se to nama neće desiti, da bi mi nešto drugačije uradili i na svom iskustvu da se najbolje uči. Mada ne tako retko i više puta ponavljamo iste greške, zar ne? Tako da sećam se kada sam slušala moju baku i njene savete, sve, ja sam to voljela da slušam, ali ne mogu da kažem da sam sve tako upijala, je li tako? Tako da ne bih ni sada mladima neke velike reči izgovarala, jer ih u stvari ni ne znam. Šta je to najbolje? Nek žive zdravo, jer biti zdrav je u stvari najveće blago i bez toga ne možemo ništa. Sledite što je bitno, da uvek slede svoje srce. To nije uvek pametno, ali je sigurno uvek najispravnije. Pa sada baš će zvučati jako dosadno, ako kažem nisam, ali ja sam bila, znate, onaj tip deteta koji je ono što su nazivali štreber, ono, znači koji je uvek učio sve, koji je uvek iz većine predmeta bio najbolji, uvek đak generacije i onda se desio, nažalost, taj rat gde je, pa jeste, detinjstvo naglo prekinuto. Ja sam imala tad 16 godina, brat je imao 13 godina i te neke izbjegličke godine i gde ste morali, hteli ne hteli, da onako odrastete brzo.
Nisam. Možda to nije odgovor koji ste očekivali, ali ja kada sam, znači u tom nekom periodu, preratnom periodu, možda sam se preidentifikovala sa mojim ocem, koji je bio rukovodilac jedne od najuspešnijih preduzeća u tadašnjoj Jugoslaviji i nekako volja se meni kao devojčici u tom pubertetu sviđao takav način života, putovanje, dinamičnost. Mama je pedijatar, to je meni možda izgledalo dosadno, znači u tom periodu. Ali onda je taj opet bio ratni period, period izbjeglištva, brat i ja nismo bili sa roditeljima 2 godine. Očigledno mi je nedostajala dosta majka, pretpostavljam. I onda je to sve nekako rezultiralo da ja odlučim da ću upisati medicinu, a sjećam se da kada sam joj rekla tu odluku, jer se naša porodica ponovo okupila baš pred moj prijem, da ona bila iznenađena. I čak i u jednom momentu mi je rekla, pa nisam ja baš sigurna da si ti za medicinu, ali kao dobro, ti šta god uzmeš da učiš, učit ćeš dobro. Evo, upravo sad sam ja u tim godinama u kojoj je bila moja majka tada i moja kćerka sada sprema prijemni za medicinu i ja sad nisam iznenađena. I sad, da ako nju verovatno pitate da li je to zbog majke, i ona će reći da nije, znači to. Pa zvanično, moju prvu platu sam dobila na fakultetu kada sam se zaposlila. I sjećam se da sam kupila jedan mantijel i da sam, pošto se plate dobijala iz 2 dela, da sam celu tu prvu polovinu plate dala na mantijel i posle sam ga baš dugo nosila i uvek me je podsjetio na taj trenutak kada sam ja zvanično onako bila u svojoj glavi finansijski nezavisna i da mogu da kupim sebi šta sam poželjela u tom momentu.